Primer krotosti. Beseda Svetog Jovana Lestičnika o trpljenju kire monaha. Među stepenicama lestice koja uzvodi na nebo, vidno mesto zauzima i vrlina krotosti. O tome da nam je onda neophodna, ona neophodna, poručuje i sam Gospod, pozivajući nas da negujemo krotost i govoreći: naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem. Evanđelje po Mateju 11.29. A to da nas ona uzvodi k vencima vidi se iz činjenice da Gospod obećava nagradu krotkima. Blaženi krotki, veli Gospod, jer će naslediti zemlju. Šta je krotost i šta znači biti krotak na delu, vidjet ćete iz primjera koji sledi. Sveti Jovan Lestičnik pripoveda o prepodobnom Kiru da je on bio do te mere krotak da je svakodnevno trpeći uvrede i od viših i od nižih od njega i budući uvek unižavan i svakoga dana gonjen sa trpeze, ipak sve podnosio ne samo bez roptanja, nego čak i sa blagodarnošću. U takvim okolnostima proživao je u manastiru 15 godina i primajući uvrede od svih, trpeći progone čak i od robova, nikada nikome nije protivrečio, niti se suprotstavio ma i jednom reči. Naprotiv, kada ga je Jovan pitao kako je on uopšte u stanju da svakodnevno trpi i glad i poniženje, Kir je odgovorio: veruj mi, brate, oci ne postupaju sa mnom tako zbog zlobe, nego samo ispituju da li sam zaista monah. Tako, kada sam dolazio ovamo, rekli su mi da se ovde po 30 godina iskušavaju oni koji su se odrekli sveta, a bez vatre ni zlato nema sjaja. I tako, kada je smrt posetila ovog bodvižnika, opraštajući se sa braćom, uzviknuo je: blagodarim Gospodu i vama, oci, što zbog vašeg iskušavanja nisam bio iskušavan od demona, tako da je sve poslužilo mome spasenju. Eto dakle šta znači biti istinski krotak. Kao što vidite, to znači naučiti se pobeđivati zlo dobrim. Posljednica Rimljanima 12.21. Krotiti u duši svoje pokrete gneva, praštati uvrede i naneta zla i miriti se sa onima koji nam ta zla čine. Nažalost, braćo, danas nam upravo nedostaju takva svojstva istinskih hrišćana. I zaista, šta zapažamo oko sebe? Svuda u porodicama vidimo neslogu, neprijateljstva, razmirice. Na svakom koraku primećujemo nepoštovanje starijih, deobe, mržnju ili želju da se bližnjem podmetne noga. A zašto? Zato što u nama samima nema ni senke Bogu mile vrline krotosti. A bez nje mi ne gasimo požare vodom, nego uljem, i ne lečimo rane, nego ih samo dodatno produbljujemo. Ne pobeđujemo zlo, nego dopuštamo zlu da nas pobedi. Ne, braćo, ako želite da istinski zadobijete spokojstvo na zemlji, ne zaboravljajte da bez krotosti nikada nećete ostvariti tu vrlinu. Šta više, bez krotosti ćete ovde živjeti kao u adu, a zlo se zlom nikada ne može ni zaustaviti ni preseći. To niste kadri učiniti ni vi, niti bilo ko drugi. Zlo se može zaustaviti i preseći jedino krotošću, smirenjem i trpljenjem. Amin.